Dobroveče, naši dragi gledalci, i dobrodošli u još jednu emisiju Reality zvezda da budem. Večeras ćemo upoznati jednu mladu damu. Ona je lepa, zgodna, neophodna. Ona je Jovana Joksi. Gledamo prilog. Dobroveče svima, ja sam Jovana Joksi, to mi je umetničko ime. Dolazim iz Gornjeg Dubrave. Imam iza sebe 3 propala braka, 7 deteta, koji su trenutno kod svojih 5 oca. Moj životni moto je nisam lepa, ali sam glupa. To imam istetovirano i na leđima kineskim slovima, da. Jednim od najvećih životnih uspeha smatram to što sam naučila svih 5 padeža i redovno ih koristim. Inače sam završila 3 fakulteta, ekonomski, poljoprivredni i kafanski. Od tog kafanskog sam imala najviše koristi u životu. Bila mala, htela sam da budem pevačica, pošto ja, znate, mnogo lepo pevam, ali mi je veoma teško slušati. Izolacija mi neće teško pasti, pošto sam veoma komunikativna i lepo se slažem sa ljudima, ljudi me obožavaju i ja njih obožavam, znate. Jedino šta će mi nedostajati jeste čitanje. Znate, ja mnogo čitam. Čitam bar 11 knjiga dnevno. I to obično dramaturgija, žanr, jeste. Ono što mene izdvaja od ostalih učesnica u ovom reality programu jeste to što je sve na meni prirodno i moje. Osim, stavila sam silikone u grudima, u ustima, malo ovde u jagodicama, ali to se ne vidi, nešto sitno. Smanjila sam malo nos, mala korekcija, ništa strašno. Malo sam odavde stavila ovde i izvadila sam 2 rebra, ali to je to, da. Da, i kosu sam malo nadogradila, ali i to je to, to je. U ovoj show nameravam da pokažem svoje manire, kulturu i lepo ponašanje, jer znate, dama se ne postaje, dama se rađa, a ja znam da sam uzor svim devojčicama širom sveta i želim da im pokažem kako trebaju da se ponašaju kad izađu na televizor. Želim samo da kažem gledalcima da sam ja prelepa, prezgodna, prepametna i da su sve ukućanke u kući ovde ljubomorne na mene. Jer ja, jel te, nosim samo markirane original stvari, a njih kuće nema za šta da ujede. I mama, ne brini, dobro sam, sve u redu, mama, dobro sam, ne brini, daj mi terapiju stalno, ne sekiraj se ništa. Dobro, mirna sam, u redu je, dobro sam, neću ona mene da iznervira nikako. Neću da joj pružim to zadovoljstvo. U redu je. Samo da kažem da su ukućanke i ljubomorne na mene, zato što sam nahvatila najboljeg frajera u kući, iako se znamo samo 5 dana, mi se ludo volimo, zaljubljene smo i čim izađemo odavde, venčat ćemo se, možda ćemo se venčati i ovde, vidit ćemo i živit ćemo srećno do kraja života. Šta se ti opet smeješ? Šta me izazivaš? Smešno ti, a? To ti smešno, a? Sad ću te razbijem ko dete zvečku, sad će me zapamtiš, sad će viš ti!